Film je promenio svet. Film je najviše doprineo od svih umetnosti. Kao najsumnjivija umetnost, on je zapravo kao taj lopov koji je odžepario sve druge umetnosti, on je uspeo i da stvori jedan virtuelni svet, da ga isfalsifikuje. Taj svet je izmenjen slikom i to je proces koji doživljavamo, kome možemo da se opiremo koliko god hoćemo, ali izgubit ćemo tu bitku.